pescoço, irmão. Puta filha. Vou levar a viola do estoque. Isso, eu vou te contar. Ovo kod lane bježe van. Bježa dva. Ona će se još. Snima, snima. Šta je gleda, snimaš vam? Čim se ima? To je uredi. To je fum dobrenica. A? To je fum dobrenica. Hada to da. Kaže ukup da sam znao, ja bi sad na to kada gdje sam potpio, on to radi sad. Ali ovo je... Moram ja taj internet. Ovo nije... Pa ne, pa nije nama treba. A ne, nije nikad. Mami, mami! Adel! Daj se komšo! Ne daj se! Izrat, trenerku! Ovo je muš koji je ti, ovo je budala. Ovo je njegov, ili tu je ono? Oj! Oj, ima ne ujo! Ovo je vampir. Ej, dosta. Ne, neće si ne čuku, čuku si igra si, ne. Vidio šta radi. Vidio se na ljubama. Puno bilo na vazi. Ne boj se komšo, on se igraju. Sine, samo igraju, ko ti je jaki kad se igrate? Ovako se oni igraju. Dobro je. Uspođam se, tu idem. Pusti. Nije to mu. Neće, ne. Čekam da mi pošli ovaj. Vlasi, je sljud na mene. Ovo njima treba. I onda, kako obukujem? Hajde vam malo Aldinu sa njim. Moraš pa nekaj imati. E tako, nekaj. Ima ono mali pa. Mali pa ostri. Ali neće aš dom njih. Koje? Nerviraju. Ma on je bezobraz. Bojim se kurenč koji glavu dola. Bezobraz. Pa daj, i on će reći, ako nisi ovdje, stani, no. Ona je gori isto. Neće si ne. Komšo, ma ne boj se. A ta ruku, ta ruku. Ko je dana drugme igra? Ja s njim pubio na ovu četu, sam igrao sam. Komšo, ne boj se. Vratio sam. Nisam se pomazio. Kad te se vratio? Staj, čekaj ruku. Neće si neće ruku. Ja u ovom smijem kak će on se zavati. Sreća ovoga da ne. Ali ono, neko pas nije bilo ko vuk, ono tašno na balavu. Kada ti priđe na mišu? Koje me? Aj malo, pa ti smije pokazio toga. Ti dolazi ovo. Jasno. Ovo je. Zikog se ne.
Tata, pa za te kujice, tata. Da, da, pa sam moć, preko će se imen. Aha, neće, neće. Ajde, zove te ga, dajte im krpu na gore. Neće se, ne. Ne da lopte uzeti. Drže mi, drže mi. Drže mi. On se više da ti njašta upjerijaš. Ja kad ne, ja kao vidim. Ti miriš ga malo. Ne može ovaj približavati. Možeš to prišli. Možeš umaš to. Kamera. Možeš, snimaš možeš. Ovo će biti kjerija. Ja sam gore kod njega ušao, mi skočio se i glise. No pa kaže, haj kipa. Ne, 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 skipu i zavljaju. Svi ufu kitro se već navikujem. Potar, prote. Ko čiju što je bilo uvijek? To je brate, on gađa, on gađa katastrofa. Tu mora imati milijon zmije. No nema zmija, možeš ti pokazati. Ja sam to sve čupao sad rukom na ulogu. I on je hvatio od nekog koji sam ne vidio. Previše, pa nije on podrao, gdje pusti ga malo. Sada se ga posla. Nisam, čini se. Voli kos. A? Voli kos. Voli kos. Voli kos. Hej. Hoće, sad više nema da igram kuću. I ovako, cekaj, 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 cekaj. Aj, oj, ruku. Evo malo, cekaj.